Ko kaže da nema snimanja? Zašto ne bi mogao da snimim? Ne upitite, ja samo intervenišem. Znate i sami, imate li... Molim? Kažem, znate i sami, imate li dogovoreno snimanje sa lekarima? Šta, da ja ne mogu da uđem da snimam? A šta ti si došao sad kao neka sila, šta? Apsurdno je da... Ja sam službeno lice, došao sam da snimim kako napreduje ovo. Da kažem ljudima da je dobro, da ljudi dođu da se... Šta? Ne razumijem šta hoćeš, kažem. Ajde, izbaci me čoveče napolje. Hoće me izbaciš napolje. A što razgovaraš tako da te pitam najnormalnije žena... Čekaj, bro, ja sam došao radim svoj posao kao što oni radi. Kažu da nije dogovoreno snimanje... Ma s kim da se dogovore? Ne znam. Ovo je, bre, javni posao. Dečko, čitaj malo, raspitaj se. Šikaniraš. Šikaniram? Da. Ponovi mi to još jedan. Strašno. Strašno, stvarno strašno. Treba pismo da pišem da bi došao. A ti si ovako krupan, mogao bi da me izbaciš na polje. A? Ajde, izbaci me. Šta se ponašaš ko dete? Šta, bre? Ponašaš se ko razmaženo, neraspitano dete, ne razumem. Pa ti se, bre, ponašaš kao siledžija. U kom svetu živite, bre, vi? Vi mislite da je sila može sve ovo da uradi? Ne može. Ovo su ljudi došli dobro namerno. Hoću da ih čujem, da ih pitam zbog čega su došli. A, ovo je strašno. Izvini, molim te, od koga si dobila informaciju da ja ne mogu da snimam? Ne, ja sam vas samo pitala da li imate dozvolu da nas snimate, jer ako svako od pacijenata kreće tako to da ja držite pitam, niko od njih, jeste rekli da ne mogu da snimam? Dobro, pitate njih, ali mi smo vam u svojstvu zaposlenih, pitajte nas. Pa vi gledate televiziju da svuda snimaju ljude? Ne pratim televiziju. Molim? Ne pratim televiziju. Ne pratiš? E, onda počne da pratiš televiziju, pa se nauči da rasuđuješ. Gospodine, povređujete prava pacijenata, nema razloga da me snimate. Ja sam ih pitao ljude da li mogu da snimim. Ušlite u zdravstvenu, privremenu zdravstvenu ustanovu. Tako je, da. I šta sam uradio? Povređujete prava pacijenata. Da. Molim vas, napustite prostoriju. Evo, neću da napustim prostoriju. Ja ovde radim svoj posao. Jeste zakazali konferenciju? Jeste ne zakazali svoj dolazak? Ja sam došao da snimim, da vidim kako napreduje. Možete spoljati. Jel imate vi problem, gospodine, što sam razgovarao sam? Ne, ništa je problem. Ne želi mene da snimate. Šta? Moje ugrožavate. A vi ste na radnom mestu? Da. Tako je, ja sam na radnom mestu. Tako je. Tako je. Vi ugrožavate moja prava. Kako? Na koji način? Ne želim da me snimate. Pa vi sedite kuće, onda niko neće vas snimati. Vi ste na poslu, ja sam na poslu. Nisam došla da me snimate na radnom mestu. Ali moja je stvar, da li ću da vas snimim ili ne. Evo, neću da vas snimam, ne sviđate mi se. Koji ste vi drski ljudi, ne mogu da razumem. Molim vas, nemojte tako, zaista nema potreba. Znate šta, moje lično pravo znači da li sam ja... Ama vi ste na poslu, ja sam na poslu, ja sam došao da vas snimim. Doviđenja. Vi ste penzioner koliko ja znam. Šta? Ali nema veze. Doviđenja.